Pozdrav svima! Danas spremamo jedno ukusno jelo. Pileći file sa povrćem i integralnim makaronama u kremastom sosu. Ovo je jedan od onih ručkova koji se sprema brzo, a svi za stolom traže repete. Garantovano. Za početak iseckamo oko 700 g pilećeg belog mesa na kockice, taman veličine jednog zalogaja. Da li znate da je pileće belo meso jedno od najbogatijih izvora proteina koje skoro da nema masnoće? Zato ga i sportisti obožavaju, a i nutricionisti ga preporučuju kao zdrav izvor proteina. Malo ćemo sve da začinimo. Dodajemo kašičicu soli, pola kašičice mlevenog bibera, otprilike kašičicu sušenog belog luka, malo ruzmarina i otprilike 1,5 kašiku sušenog peršuna. Preko toga ćemo sipati 2 kašike soja sosa i sve to dobro promešamo i ostavimo u frižideru na pola sata. Koji je vaš omiljeni začin za piletinu? Ruzmarin, majčina dušica ili možda kari? Pišite u komentarima, baš me zanima. Dok se piletina marinira, naseckat ćemo jednu srednju glavicu crnog luka i jednu crvenu papriku. Ovo će nam biti savršena podloga. Još malo interesantnih činjenica. Da li ste znali da je crvena paprika pravi šampion vitamina C? Ima ga više čak i od limuna. U zagrejanom ulju prvo dinstamo luk. Par minuta dok ne smekša i ne dobije zlatno brown boju. Nakon toga dodajmo i seckanu papriku. Kada je povrće lepo dinstano i kada je skroz smekšalo, bacujemo našu mariniranu piletinu i pržimo sve zajedno. U međuvremenu stavljamo vodu da provri. Dodajemo so i malo ulja. Kada voda provri, ne pre, tek onda sipamo 400-500 g integralnih makarona. Kuvamo ih oko 8 minuta. Pazite da ih ne prekuvate, da ne budu bljuzgavi. Još jedna interesantna činjenica, integralne testenine se sporije vare od običnih, pa ćete biti siti duže, a i zdravija je varijanta od testenina sa običnim belim brašnom. Kad je piletina gotova, to proveravamo viljuškom. Uzmite jedan komad piletine i prepolovite ga i vidjet ćete da je u sredini pržen. Dodajemo oko 400 ml integralne pavlake i krčkamo još nekih 5 do 6 minuta na srednjoj vatri. Nakon toga ubacujemo proceđene makarone i sve zajedno promešamo da se poveže. I to je to, naš ručak je gotov. Brzo, kremasto, zdravo i neodoljivo. Ako vam se dopada recept, bacite like i zapratite kanal za još ovakvih ideja. Pišite nam u komentaru kako vi kombinujete testeninu i piletinu. Volim da čujem vaše predloge. Kuvarstvo nije egzaktna nauka i svačije mišljenje dobro dođe. To bi bilo otprilike to za danas. Nadam se da vam se dopao recept, da će dobiti vaš like, a i da ćete zapratiti kanal. Pozdravljam vas do narednog recepta.